Dobar dan, dobro nam došli u Praktičnu ženu. Krenut ćemo lepo, da lepše ne može biti, jer nam je gošća veoma lepa, prijatna, šarmantna, mlada mama, što je u današnje vreme teško da postigne da bude i sa decom i na poslu, a sada ćemo vidjeti čak i u kuhinji. Mirka Vasiljević. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i vama. Jeste retko u današnje vreme biti uspešan i dalje na poslu. Ti se nekako nisi odrekla tog dela. Nisi se odrekla niti drugarica, koliko znam, niti izlazaka, niti, mislim, sad nisi zapostavila decu, a niti posla. Sve vreme si i tu, a i putuješ. Mislim, kako, kako, kako? Pa, znaš kako, ja sam se od 13. godine dosta odricala, ono, kad sam trebala da budem dete i da mi je samo bitno da sam napolju i da se igram. Ja sam tada imala pun raspored, kad moram da učim, kad moram da spavam, kad sam u školi, kad sam na snimanju, da propuštam razne rođendane, odlaske na neke zabave u to vreme koje smo imali kao neko ko ide u srednju školu i u osnovnu. Prvo, i onda kao, ok, sad sa 20 na 21 sam dobila prvo dete i sad sve to što sam propustila i što sam se mučila da dođem dovde u što se tiče posla, ja treba da prekinem. Ajde da probam da ne prekinem i evo to i dalje uspešno nekako sve se kombinuje. Jako je bitna naravno podrška okoline jer sami ne možete. Jeste, pa ja sam prvo imala podršku moje porodice koju imam i dan danas, koja je bila tu i da odveze i doveze i sačeka i da me podigne kad padnem i tako dalje. A naravno sad i u partneru, tako da bez toga je nemoguće jer sami ne možete uspeti, uvek morate imati neku pomoć. Tako da u tom smislu sve to ide i uspeva. Nama za godinu i po do dve najstariji sin polazi u školu, tako da tada ćemo malo morati ono ozbiljnije odluke da donosimo, da li smo u inostranstvu ili smo ovde. Ja negde razmišljam prvo kako je za decu najbolje, pa onda što se tiče mene i mog posla. Posla će biti ako hoćete da radite i ako želite. Tako da sve je to normalno. Pa sad, lutko moja lepa, evo tebe u kuhinji. Koliko često si inače, da li imaš vremena i da li uopšte voliš? Pa ja sam od onih ljudi što moram da priznam i da budem iskrena, nisam da razmišljam samo šta će se jesti i da obožavam kuhinju i da sam stalno u kuhinji. Zato je inače vitka linija, pošto će mame sada sigurno da se pitaju odakle ti nakon troje dece ovakva linija. Evo sad sam počela da treniram, ja sam od onih tipova što ili treniram kao ludak ili ne možeš puškom u teretanu da me utaraš, sad sam u ovoj fazi da treniram tako da ne propuštam, kombinujem i u 7 ujutru i uveče kad god mogu, tako da mora čovjek da dosta radi na sebi da bi to sve tako izgledalo. Očigledno, u svakom pogledu kao što smo čuli, šta nam praviš sada? Pa mene kad su zvali za emisiju, ja sam onako u momentu rekla Lenja pita s jabukama, to mi prvo palo na pamet, to vole i deca, vole i stariji, sve u svemu, evo znači prvo ćemo krenuti, uzmete 3 jaja, njih lepo. Cijela znači jaja staviš? Da, da, cijela. Nema odvajanja, žumance, balance, ništa toga nema. Dobro. I kada ste to uradili, uzmete šećer, uzmete čašu od 2 decilitra i lepo samo to prospete. Te mere voli kada je jedna čaša. Da. Da nije odokativno ili da mora vaga, pa on ne. E, vaga. Meni ne smeta ni odokativno, ali vaga mi smeta. Ne, ne, ne. I ništa. To sad samo lepo promešate da bi se to napravila lepa penasta smesa. I obožo, osjećam se kao oni kuvari sad. To kad ste promešali, onda dodate ulje. Isto jedna čaša. Jedna čaša. Jednu čašu jogurta. To opet promešate. E sad, kada smo sve ovo dodali, treba sada dodati 2 čaše brašna. A tu ti tačno 2 čaše, tako da slobodno. A jel? Da, da. E, dobro. Ništa, onda samo dodate te 2. Ostavit ću malo brašna da možemo da po tepsi stavimo pre nego što sipamo kolač. Evo, ovo nam je sam sad dosta. I prašak za pecivo. Jedan. Jedan. Jedan, ali vredan. Aj. Taman da testo nadođe. I kada se to završili, onda sad ovo lepo umešate i to testo bude onako malo mekanije, što jeste super. Ja ću ovdje dati jabuke već. Da. Ja uzmem odokativno 5-6 jabuka, a vi sad zavisi od toga koliko želite i volite. A je li ti bito da budu slatke ili kisele ili će svejedno? Pa to zavisi isto ko kako voli, ali u principu ako su vam kisele uvek možete da dodate vanilin šećer ili opet šećer pa da ih zasladite. Ako volite kisele, ostavite kisele i toliko.
Ovo testo smo sad zamesili. Evo, to možeš tu da staviš i ono je gotovo. Stavite čisto malo ulje da podmažete pleh. I dodate malo brašna. Tu po tepsi. Vidi se da radiš. Jel da? Imaš sve te cake kao prava domaćica koja... I dodate pola ove smese. Aha, to ti smese za dve kore. Da, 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 da. I samo je lepo razvučete. I on ide u zagrejanu rernu na 10 minuta da se ova kora lepo stegne. Znači, samo 10 minuta, ne skroz? Pa zato što posle ide još, pa da ne bude ona ugljenisana posle. A posle će ići ponovo da se peče, eto, to, to. I to ide u rernu. U rernu, na koliko? Na 200 stepeni. Na 200 stepeni. Čekaj, ova ti je jedna to polugotova, kao što si rekla. Dobro. Čekaj, samo da izvadimo. Dakle, ovo je nakon 10 minuta. Je li tako? Da. Evo, prva kora je gotova. Ja obično, pre nego što ovo uradim, završim sa jabukama. Prvo uradim sa jabukama, pa ovo, ali to je nebitno. Ovo vam je već ugrano koliko vidim. Jabuke, da, ovde je neko i narendo jabuke, divota. Još ćemo mi da ih rendemo, treba nam više, ovde nema baš mnogo. Tu stavite ili odokativno ulje ili tri supene kašike ulja, ali prosto da vam, što vam je težak, koji tiganj, majko, rođena, treba ozbiljni mišić. Otpadne ruka, da. I sada dodamo jabuke. O, pa vi ste motorizovani. Pa mislim, vi ste ozbilja kuća. Ima se, može se. Ako, ako. Evo ga. Evo ga. I tu su nam narendane jabuke. Ovo se već zagrejalo. Tu možete da dodate narendane jabuke. Ovo je zanimljiv moment. Znala sam zelenju pitu, ali na drugi način. Da se malo izdistaju, znaš. Da, ovaj recept koji ja znam nema ovog dinstanja. To mi je zanimljivo da vidim. Da. Ali to se dinsta najviše 3 do 5 minuta. Jel vole deca kada praviš ovako kolače i onda da ostaviš malo i da to jedu isčinje? Pa znaš šta, ja uglavnom njih uposlim, jer ja šta god da radim u kući, ja volim da i oni rade sa mnom. Tako da njima ništa to nije strano, da se kiflice, meso i sve ostalo. Tako da da, ovde im dam jednu jabuku pa oni nju ljušte, jednu oljušte dok ja 2-3 oljuštim. Tako da tamo malo bude i mira u kući. E sad u ovo, ako su vam jabuke kisele, dodate žuti šećer, ako nisu ne morate. Dodate možda i vanilin šećer ako hoćete, ako nećete ne morate. I doda se cimeta. Koliko otprilike? Ja to stavim otprilike. Dobro. Ja volim da se oseti cimet, tako da ja stavim. Da, ja bih ga čak i... Ajde, stavit ćemo, ti si domaćica u ovoj emisiji. Ne, ti si u ovoj, izvini. Ja slušam šta ti kažeš, evo. Mirka. Znači, ako je prejak cimet, gospođa sa moje leve strane kriva. Ako vam je smesa, na primjer, mnogo retka, možete da dodate 2-3 kašike griza. Ako nije, ne morate. Mislim da je ovo već gotovo. Sigurno, ako ti kažeš. Evo, ovo smo isključili. Ovo nam je gotovo i sad smo sačekali tih 10 minuta da nam se prva kora ispeče. Evo je. Da, i sada dodamo... Sad... Oruk! Sad samo dodate ovo. Preko. Da. Rasporedite čisto da bude jednako. I sad kada smo ovo poređali, dodamo ovo što nam je ostalo. Aha, znači ovu drugu koru ne pečeš isto zasebno? Ne, ne. Samo je dodam. Dodam je od ozgo. Daj da je dodamo. Izvolite, madam. Sad već miriše. Da, da. Na gotovo. Ja sam se zabukla ovde, tražim tanjirić. Samo ti traži. Mogu ja i sama. Samo kaži što treba da se radi do kraja emisije. Imaš to što bolje, nemoj da se nudiš. Evo ništa, onda se ovo isto razvučete kao onu prvu. Preko jabuka. Da, i vratite na nekih 30 do 40 minuta maksimum. I to je to. U pravu si, ne traži mnogo vremena. Eto. I? Na 30 do 40 minuta, a slobodno ispod. Na koliko stepeni? Isto na 200. Isto na 200. Da, da. I
vas možete posle nekih 20-25 minuta možda malo da smanjite. Eto, čisto. Zavisi ono koje nije čina. Kako je rerna, jasno. Da. Eto. Mirka, na kraju kad je gotovo... Evo, nije ni puno sudova. Evo, nije. Šta kažete, ali nije puno sudova. Eto, nije. Uzmi ti, ovo je tvoj kolač. Da, e, i sad uzmemo šećer u prahu i samo pospemo lepo od ozgo, da bi onako malo izgledala. Evo ga kad je gotov. Pravo novogodišnji miriš, pravo si zbog ovog cimeta, valjda. Mm-hmm. Kako novu godinu slavite? Pa kako, čekamo Deda Mraza, pričamo o tome da li smo bili dobri, nismo bili dobri, da će se dobiti poklon, neće, piše se pismo, kiči se jelka, pa da. Eto ga, to je to. E, nije to, Mirka, da malo isečeš, da probamo. Ne, ne, to je to što se tiče spremanja, da, da, da. E. Evo, ne moramo baš okrajak, nego ćemo negde... Ovaj lepši deo. Srednji deo da... Ako više volite goste, onda stavite veće parče. Ako gosti baš nisu omiljeni na sitnije i sečete, eto je to. Ako me voliš kao gosta, daj mi onda i veći. Evo ti onda sve ovo. Može? Može li? Eto. Eto da uzmemo. Hvala. Možeš, ako želiš da odneseš nekome da proba. Uš, sad je to nezahvalno, koliko ljudi na ovoj... Volim vas, nije to sad... Ovo sam za vas, sam vam posla. Jel ima neko želju da proba? A eto. Svi. E, posle će ostati, pa evo, izvolite. Izvolite. E, Mirka moja, svi mi ovde volimo da probamo, da već pravimo. Ovako, pre svega hvala ti na ovom divnom receptu, hvala ti što si bila sa nama. I evo za kraj voljela bih, dok ja jedem, da nam kažeš gde možemo da te gledamo, u kojim predstavama i koje su u stvari predstave u pitanju. Pa moja ekipa i ja smo napravili tri predstave, Pazi s kime spavaš, Hotline i Voli me do kraja. U Akademiji 28 igramo naše predstave i onako svakog meseca sigurno imamo 3-4 igranja. Evo u decembru mesecu ćemo ići čak i za Beč, tako da smo 9. decembra u Beču. Ali u principu sve te tri predstave mi igramo svakog meseca, samo... Ljudi mogu da pogledaju na sajtu Akademije 28 i da vide. Sve su komedije u pitanju, onako da dođete, da odgledate sat i po, da se lepo ismete i da bez teških tema i nekih mračnih misli zadovoljni, nasmejani odete kući. Kao što smo mi sada ostali zadovoljni, nasmejani nakon tebe i tvog kolača. Aha, hvala. Hvala. Prijatno.